ne znam ono za su. Traje preko dvije. Da, to znala, ne znam koliko je bolno. Ja ću trebati brže da se vratim, zato što moj tim ima samo dva i još, još ovi nisu nešto. Kako se tiče? Matar i ovaj Eichmeier ili šta je. Ne, ne Eichmeier, Korka. Je li Treković uzeo medalje na Europskom vijeku? Da, Treković. Jedini što je uzeo. Marijanovci su sad imali natjecanje. Da se trebamo dobiti da im ja objasnim ova pravila ako ne bude na sastanku.